Evo, nastavak je pospremanja sobe. Veći dio smo pospremili prekjučer i nosili smo na otpad neke stvari koje su stare, koje više nisu za ništa. I tako, evo, sad tu vidite robu koja je inače nosiva, oprana je sve. Pogotovo moja draga, ona to iz kreveta roknena, odmah robu. Dobro, uglavnom, evo. Ajmo, draga, daj. Idemo sad prvo ovo malo skreta pomaknuti, ovo se već neke stvari posušile. Pa možemo tak, nije to baš se neko skroz, ali dobro, možemo i tako. Dobro. Tako. A ono što sam ja rekla jedan put. Ovo mogu tu ostati ovak u putu, ja ću sad sjest, to što mene pićemo zeza. A tu imam tabure. Jeste. Mogu si sjest lijepo. Hvala. Znači, prvo idemo od... Ali moram učiniti. Moram to dobiti čim manje, znači manje slavet. Ja ćemo to ovako pomoći s strane. Jer mi... Evo ti ovdje. Jer majtam. Opet postavljena, ali uži. I to ćemo malo drugačije složiti. Presložiti da se može lijepo staviti. Neke stvari mogu i tu u ovaj omasiti. I njega ćemo danas posložiti. Ovo je tamo ili žuto? Možda će se morati ili to iskuhavati ili nešto, ali ili na kraju baciti tako je to krpe, jer je požutila je. Znaš šta ćemo biti? Onda ćemo moju probu i to baciti nešto. Možda. Znaš šta ćemo biti? Kao, da to... Aha, to je jastošnice. To je jastošnice, da. Eto mi je uvijek... ...mi je uvijek... ...kodno... ...mi se uvijek... ...mi je uvijek... ...glad kod. U sobi je ovaj dan. Mi je glad kod. Ali mislim... ...već problem je da nisu vrata možda otvorili. Nisu. Tu je rupica na vratima, a za kućanice, kroz kućanice su ti zato ti. A tu je ova... Nije, pa ja bi... ...buda hvatila. Pa ja... U sobi inače je to je hladno, ne znam zašto, ali inače je hladno. No i se nije ni grijalo nikad. Da. Ovo ću tu drugačije spremiti. Ovo su stoljaci. Pijama dipić, a tam je zelena, mislim, onaj... To mi je bila čini to. Dvije pijame. Ovo ćemo staviti. Tako. Dvije. Evo, baš hvala. Baš to prvo. Znaš šta, ajde ti otvori nekako da uci ili grijali, da da malo tu grijali. Češ. Da, dobro pitanje. Ovo je bila šala. Da. Na USB. Da.
To je dobio ispano, da? Dobra šala, pa nije se čula u kameru. Pa dobro, ne moraš sad tako vas već tako, ako sam ja već tiho rekla, ne moraš ti još ponoviti glas nije. Ne, priključit će se mi na USB stik, na onu kockicu. E, da, kad smo već kod kockice, je li još to uključeno u nju osim grijalice? Onda možeš kabel isključiti sad. Dobro. Imamo prituri vrata da... E tako, dobro. Zezat, zafrkavat. Kajću, ponuška. Ovo više koristim kao pijamu, sam još ne vidim. Dekako. Oho, nekaj u dobrom dućanu kupujem. Pa nije, to dekako. Pa dobro, ali ima vjerojatne kvalitetu robu. Nije baš no, možemo se pošegati da vidiš. Pa čekaj, ti gledala sam, nisam? Mislim da nisam, da smo, možda smo samo prošli pored njega, ali nisam obraćala pozornost. Opet sa strane stolnog stavim. Nekako ćemo probati majke staviti lijepo gore u ovaj matu gore na stalažu. Iz nje izbaciti što možemo izbaciti. Ovo je isto jorganska nalaka koja se po... koja se može inače koristiti sad kad je ovo tako oprema za... Ja ću na jedan sad... Da, dobre. Ovo ti je slično onoj ljubičastoj nalaci. Pa možemo ostaviti prekrivanje. Ovaj ćemo platne naopet poredno. Čekaj da vidimo kaj je ovaj stolnak. Nije. To je pa... Stolnak. Ukupni stolnak. Koji je požutio. Samo ću ga... Kaj je on? Da, ne znam, morat ćemo nešto napraviti. Nekom ćemo s mojom torbom. Moramo prepozbiti. Znam, znam. Ovo je... Ja mislim na neko štampo. Dobro! Ja ako napravim štrample, onda napravim... Dok mi se recimo... Evo ti, od ovih hula hopri sam napravila. Da sam odrezala dolje prste samo i one su još dobre. I čarape nosim ove sokne. A ovo je stolnjak, dobro? Ovo je stolnjak, da. Ali prljavi stolnjak. Onda ga isto praviti tamo. Samo nemoj to na visoku temperaturu. Da ne smiješ temperaturu ovaj torbu. Na visoku temperaturu. Mora ići do 30 jer ona ima papir. Dobro. Onda bi najbolje bilo da ovo kad se na 40 nešto bude pravilo, ove stolnjake stavimo. Pa mislim ovo je nije na 40, a ne smijem na 90 koji treba. Pa to nisam ni mislila. Nego dok se bude nešto bijelo pravilo, onda bi mogli stolnjake da se oni iskuhaju. Makar možda ne bu niš od njih ostalo, ali... Ne, ne, nećemo, na 90 koji će biti. Onda bar na 60. Da probamo to žutilo to. S nečim bi trebalo to skinuti, probati žutilo. A kao ovo? To je plahta. Da, daj idemo pokožiti se pola, pa će ju imeti. Čekaj, evo ovako.
ali... Čekaj. A di si se sad? Ti se ložimo se ovdje. Eto ga. A ovo je tvoje mjesto? Da. Ovako ćemo... Samo da je 19. godi 19. A tebe godina. E, to će se ovisiti do doktora, ne možemo mi... Ja mislim da ti neće da pravi. Pa tu ne radiš, pa to je ono... Hej, kupat ćeš ti, hoćeš će nam ručak i... Da, ali s obzirom da sam tako svoje jako u halama, sumnjam da će baš... A dobro, vidjet ćemo... Ovaj, pitat ću ja doktora da vas smijem. S obzirom da sam sad već drugi put liječim zbog ove... Upale koja mi je rabilis nije baš... Ne bi se htjela kockat zbog djeteta, znaš. Trudna sam ipak, ne bi se htjela kockat zbog... Da ne, nekakva bolest... Bolešćina uđe u vodu i da još ono baš nije... Aha, pa i... A i to se može, mislim, baciti. Jel to više za ništa nije, to je nekad bio ovaj... Znam. Homebox. Joj, ti mene takvih knjiga stavio. Dobar, sve raspadne. Nije to je samo malo. Ovo je engleski bez muke. CD je za učenje stranog jezika. Samo za ostatak. Samo moramo nekako kutiju naći. To su nekakvi... Jesu to nekakvi nalazi bili ili... Dok je jučer ona žena pričala, da neće čuvat više od 2-3 godine ove... A ne treba, sve ide preko kompjutera i šta? Makar oni ako su nameračili, su na tebe našli gdje oni tebi izli. No da. Kad se neki glavanja od ili plinara ili elektra ili hodnih namiračine, običnog čovjeka ne možeš ga skinuti sa grbače da hoćeš. Kad ti ne da voli tebi drugu, evo, koji nikad smo prošli, veliku raču, što ne znaš neki, dajte nekakav živ raču, mi ćemo ne prošli. Ne, ne. Da smo slučajno kasnili ili da nismo platili, ako bi došli. Odmah, a kak? Odmah bi došli, kao za sve do sada. Sve toliko predobrazno, da to kužiš u nekim stvarima, ti... Dobro, što se tiče nas čovjeka koji nam ovo objasnio šta je... Ma ne, Ljube, ne govorim sad to općenito. Općenito, ma da, općenito oni koji god bili, bilo te likovi, bilo šta. Ma da, to ti kažem. Bilo tebe kom je šta. Ja sam, hvala Bogu, s njima imala jako veliko iskustvo. Imao sam i ja kad smo... Zahvaljujući svoje gluposti. Imao sam i ja kad smo vodio internet. Ja ne... Meni master je krasno, nova nema što. Ajde, sve mi... Evo žvaka. Ja ne znam da je vodio. Do petak mjeseca ove godine. Nije zipakirano. A onda ćemo mi to prožvakat. Prožvakat. Znaš šta sam razmišljala, da negdje, ako ćemo uspjet naći ovakvi stopalica, nabavimo, kupimo. Možemo pogledati. Ovo je podjedano, ovo može u smeće ić, ovo više ništa nije. Napravo za tuširanje. Tako sada tražimo. Pusti stavi tu mašinu, pa ćeš mu poslije sve što je sad. Dalje je sluje. Što? Ovo je... Šta je jasno? Da. Dobro je. Znači ove što nisu, što su kao da su rasparene, ovako smotati. I tu sa strane staviti, ako opet nešto nađemo, da samo sa strane stavimo, da se onda puno ne petlja.
Ne znam, znam šta, kad pogledaš, sad je najteži život. Ako hoćeš... Aha, biti... ovo ćemo sa strane staviti jer ovo ide uz jednu haljinu. Kad gledaš Bog te, ako hoćeš živjeti i da bude buduća briba, imam barem za neki dobar život, malo što je odvijete proti stavljeni. Znači, ovo to. Ne znam. Kako se ovo stavljeno? Čekaj malo. Sada sam ja. To ovako. Čekaj, sad ću ja ovako. Čekaj malo. Imamo dva kraja, naći. Naći sam kraja, ali nikako. Evo ga, ovako. I se ovo sve spetljalo jedno... Čekaj, kud onda ovo ide? Ovo ide smeđe, maš, kud ide ta tvoja roba? Gdje bi to metala? Tu može, tu ali može... Ali gdje tebi je ova daska samo što ne pukne. Tu bi trebalo sve lagane stvari. To porušit van, vidjeti šta bi nosila, šta ne, da se to otpiše. Evo ovako, ovo se prate jedino ovako može slagati. Da. Gle. Ovo je sad prespajat. Tako. Dakle, isto možete biti. Dobro, osto, sad ćemo ovo riješiti, ali još ćemo se vratiti. Kad zašavamo, idemo sad ovo, da vidimo kaj ćemo sad. A klikom koji još na podu i tamo kuka imaš. A gled tamo, vidi, ono dada, ono policu. Nije treba izvrnuti i vidjeti kaj ćemo. Sve lagane stvari, ovu robu složiti. Znači. Ma tu sam ja za privremenu na tu policu, evo tu su još jedne. Gačice. To može, za malo, još jedne su. Tako. Ja ovo da pravim šta je. A može ga tamo kako pa pravim. Može isto da kraje ići. A ne šta, ovo je bilo po podu. Pa ću ja lijepo to sve... Ovo sve što je u kutu, to ide na pranje. Onda daj ovako, čekaj. Jer mi je bilo na podu. Ne, ajmo složit čarenu veš, ja ću pucit mašinu u podu. Dobro. Ne, složi sve, kaj treba. Daj mi sad čarenu. I dok se mašinja tamo ronda, mi se slaže. Ovo je bilo, mislim da sam ovo jedan po dva puta pogazila čak. Dobro. To je ova namaka ljornaska. Dobro. Ono kad je prana, on mi je bila pala na potpala. Dobro. Ovo su hoće. Ovo je treba pet koji su tamo. Bilo u većici, ali na podu je bilo, ali ovo sve tamo crno. Imaš i crnog i šarenog i svakakvog. Ali kažem ti, sve je bilo na podu, pa bolje da prođem. Par kroz vodu, ako ništa drugo. Kaj, još ješ i to crno da ostaviti? Ovo se baci, ove čarate ne vidi. Onda će staviti ovo, čekaj. Metnući ovo, plaku, kaj si rekla. I to tu. I ovo... Kaj se ovo? Hoćemo i ovo opratiti, šta? Ne, ovo baš u krpe ide, ovo neće. Ovo se raspada, da. Gornji dio oko struka mu se raspada i... Dobro, krpe. Kaj vam za stvarno? Ovo, isto krpe. Ne, to je majca, to može... To se može nositi. U kranje ide. I kažem ti, ovo sad sve iz puta, iz čoška vadim. Ok, ovo nije bilo na to. Ajmo onda da sve složimo jednu kombinaciju da vidimo. Da ću to pere dok nismo. E, dobro. Onda može i ovo. Onda ćemo metnuti ovo. Ovo može... Ovo je bijelo, ali ovo je bilo isto na podu. Pa neće ići na jako dobro to. E sad stavimo ovo, idem vidjeti koliko je ima za mašine da je se kuzio. Ne,
neke stvari jedno čiste, samo i treba malo prozvoriti. Dobro, idem ja sad vidjeti koliko stane mašinu da ju ne prepuniš. Evo, iduće smo skoro prepunili. Tamo puni kutima, neću da se ne pretripa ako sad. Ja ti koristiti. Ništa, evo ti još jedna vreća. Dakle, to mislim prano veća. Lepo. Evo ti tu. Evo ti. Evo. Da, mi možda. Možeš i staviti. E, ne znam da ovo pušta boju. Ne znam, daj mi ovo tu krenaš u ruci. To je ručnik koji je bio na podu. A ona kao i kraja mogu ja i na ruke opet ovu crnu torbu. Jesi, pazi da ti nešto crno ne bi uletilo unutra da ne bi ovoga farbalo se opet. Čuj, ja sam, a ne znam kaj. A dobro, idem ovdje. Ono što je crno, to ne stavljaj, samo stavljaj u šale, samo šaljeno stavljaj. Dobro. Odnosno, znaš na što mislim. Znaš kaj, ima samo jedna crna, ali ne znam, neće smeta kao više po temperaturu. A da, ono se ofarbalo, ono to što smo stavili na koliko je bilo. Najveće na 40. Da, dobro. Jel imaš još kaj? Gle, maskice ove, gle, možeš i njih staviti. Makar neće trebati više, ali staviti. Može se opet. Dobro, ima još. Evo ti, da će ovo isto bilo da punim. Dobro. To ti još mogu staviti mašinu i bati. Ne, ovo je čisto. Samo je bilo na podu, pa ću malo... Sad možeš baciti mašine svih opcija. Dobro, da. Gotovo, ne smijem mašine. Znam. Dobro. Dobro. Tako
napravi vrijedna. Da. U kultu. Pokušam natrpat u torbu što ide u torbu. Majica ljetna. Tako. To je to. To je to. A kaj je to? To još ima za izbirati. Čekaj na. Ne, evo izbira da to plažimo da ideći pranje. Ovo može ići smeće. Dobro, ide smeće. Da, ja imam što izbira da to čekaj ići red. I s one tamo stolice možeš isto uzeti. Dobro, hoću, uzet ću. To? Pa to zapravo sve onda možeš uzeti. Ovo sitno što vidiš bijelo, što vidiš da je roba i tipa. Može ići na pranje. Evo ga. Ovo može ići na pranje. Ovo može ići. Presne po podu bilo pa nek ide na pranje. Ok, maramica ne ide na pranje. A kaj su ove bijele stolice? Ovo je pražnja okrpica. To isto može ići na pranje. Pa ništa, i ovo neću sad gledat, samo ću ga pakirati. Onda ide ovo bijelo. To. To. Gačice. Kaj, ovo isto tu, ove stolice ide na pranje. Ovo ide u smeće. Ej, riba. Da. I ovo ti ide u pranju. Ovo jasno će malo pratiti. Ma ne znam, nisam čak mislila odnesti na ovaj. Nije mi ta jakna više za ništa. Dobro, onda ćemo je pisati. Kaj, ovo sve ide na pranju? Ili na ovaj ljubičasta ne. Znači ovo sve ide na pranju? Da. Kupaćim kostima, samo i grudnja krast. Ja skidam. A bacit ga. Ništa, onda ću ovo tu bacit konkretno. Kupa sa gaćama i sa svim. Aha, ovo je ovo što smo rekli. Od ovog paketa što smo otvarali na Božić. To. Ove. Tu. Ove. Tu. Ovo tamo. Tamo, pasta ide unutra. Kaj je to ovdje, ali ovo ide na pranje? Da? Ovo. Ma može. Kad je bilo sad na njemu svega i svačega, samo malo daj mi da po... metar. Zapravo, nema me gađat. Zašto? Zašto? Ovo može i čisto u pranje. Nemoj me gađat. Ljube, ovo je trebalo odnest. Dobro, budemo ga sad sljedeći put kad budemo išli. Je. I ovaj stolac također, imaš tu. Ovaj je ovaj, znam ti ja reći, ručnik je čist. I ovo ide isto na otpad. Ručnik je bio na stolici, jel? Ovaj rozi. Koji da vidim? Ovaj. Jeste. Dobro, onda ne mora ne pranje ići. Čekaj. Ajme meni. Jel da, baš je. Baš je ajme meni. Thank you.
toga, kaj? Da mi molim te donesi metlo da malo tu izmetem. Ovo iz... Da je najradije da izvrati. Uvamo mi se. Izmakla ova stolica pod guzicom. Eto, moraš padu. Izvoli. Sad ćemo kupit neku mini rinu. Ne mogu dugo sjediti. Moram biti malo... Moram se malo gibat. Što bi se rekao. Čuj, ja bi malo metnio kad. Ne mogu. Što? Ovo? Da. Pa možeš. I onda kad mašina završi, ona ide na slušanje, ovo ide u mašinu. Dobro. Eto ba. Ovu malu torbicu. Možeš i staviti u mašinu. Evo, tu ti je. I onda ona ide s ovim torbom ako vidimo u zemlji. Možemo to zapisati. Ova strnina teći u zemlji. Evo tu ti je još jedna čarapa. Čekaj, rekla ti da ovu jako nećeš no, treba. Ne. Uvama nema. Dobro je. Sad nisam pomela uloške. Dobro, postredi se gdje dajde. Dva. Tri. Četiri. 4 6 ajde ja da. Čekaj, tu sad biram, izbiram ovih. Ovo ću sa strane staviti, ovo ću sa strane staviti. Šta je ovo? Mamin rodni list. O Bože. Zašto je bio zgužvan i ovoga bačen. Daj da vidim šta je to, da ne bi se... Aha, ovo može osmeće. Ovo ću i tako sad namest ovak. Tako.
Evo ti čarapu, jednu čarapicu. To je to. A majonice su već bile dolje. Na podu pa ću ih baciti. Našao sam dvije čarape jednake stopalice. Tako. Može tu biti. Tak. Evo ga. Ovo ti će gore, ovako. Dobro. To, ide gore. Za sada samo. O, Bože, što je ovo? Sveće. Baš sve. Čekaj, daj stani, nemoj, ja ti mene ćeš pao. Neću. Hoćeš? Neću. Hoćeš? Neću. Da hoću, ne mogu. No. Ne gađi. Ne gađam. E, sad više nema ništa. Ovo se može ići u smeće. Bacaš jednu kuru. Tri kune. Eto je da moraš.
Zagreba, da probožemo. S ove strane pometena. Koliko je išlo, još će se to mesne, nije to još gotovo. Dobro. Kaj idemo sad dvoje prvodno? Da, tek sam. Neće ulaziti ništa. Sad ovako. I ovo izvuče. Na ovo se sad je ovo čisto, ovo možemo tu. Točno ono ruku koju trebalo, otvorilo se. Da. Visuće. Pa ti tu znam, kaj pomoć? To su rukavice. A kaj ste mu pati? Ne, pa dobro što još, može se, mogu se iskoristiti. Ali one su sve mokrije. Vrlo, kaj? Nisu, one su tako bile pakirane, pa evo viš, normalno se vade, odvajaju jedno od drugih. Tek bude, i zato što su bile tako smotane u reš, zato tako izgledaju. Ovo... Daj poruši ovu policu da ima kaj na mjestu. Torpa može ostati. Tu sam stavio, aha, ovo to dijete. Na mješalicu. Nije dugačko, pa može. Da, može. Bit. Ovaj... Staviti. Nove stopalice. Ovo može u pranje ići. Dobro. Ovo su gačice koje mogu u pranje ići. Još jedne koje mogu u pranje. Evo ga. Još jedne koje mogu u pranje. I
Tako. Audio Hub Preview. Ovo je jedva se bile plastične veštice. Čekaj, ovo nisu moje hlače. Ništa. Ovo može isto usmećić. Evo još jedna mala torbica koja može ići na pranje. Pa da ja to nisam imam preko rupu. Nisam? Ne. To je tu bilan, to sam je izvukla da nisam mala. Razna rečica. Pravačica. Može potrebno. Pozvijem da. Može u krpe ić, može poslužiti nešto da se obriše. Stoljnak može ići gore. Šubarica. Da, sad će biti ta mala majica. Za bebu. Pa da naši sin. Može, da. Okay. Ovo isto može u pranje. A bacit ćemo, možda preživi pranje. Nisam što bi se ovdje... Malo krpe. Nije mi nešto baš... Dobro. Ovo je krunica. Mi tu ne bomo bacali. Iako je možda polovična, ali nek ne postane. Što je to? Ovo je vesta. Ali ne znam, operije pa ćemo vidjeti. Operije pa ćemo vidjeti što će biti. Majica ljetna, može isto u pranje ić. Evo još jedan stav. Malo nadstornačić. Kaj, ali hoćeš neke stvari isprebacivati tu? Ostanite muške i kratke hoće. Kaj ćemo s tim baciti? Ovaj mobitel možeš baciti. Da vidim kako mi hoćete reći kako. A kad je, znam šta je. Da, tako ako se umijem. Tako ako se umijem. Kaj je to onda? Možeš ovaj mobitel možeš na otpis baciti. Dobro, baciću. Da je to... Majica je može na pranje ić. I ovo je ostalo ovako, ovako. Mislim, prana, no može malo da se propere jer je vuna pa pokupi na čas. I ovaj šal može ići na pranje. I ovo se može ići na pranje. To neću mu da šta je to, znam da su majice. Tako. Je tada, kada tako gađiš? Sorry. To. Ova polica je samo što se ne raspada. Aha, sam ti rekao. Znaš kaj? Ovo nek ostane... Ajmo ovak. Ovo ti je tu sve lagano. Ovo je nekakva... Uskrsni zeko sa košaricom i
kiselice malo odpočuvaju. To onda ostavim, nakon to neđe se promijeti. To vadi van, ono je moj prsten, zaručnički, zapravo naš prsten, to mi bilo. Mislim, to ne smeta. Tu moraju biti one uputstva. Da, moraju, tu su sve. Dobro. Ajde ovako, gle. Ovo ti je sve lagano. Ovo je sve lagano. Ja ću dodati što je najmače da ta... Ovo ću skroz tamo na kraj staviti. Ja ne mogu da će opat na... Ovo ću ti dodati dok ne vidim šta će, kak će spasiti, da će ovo sve pa. To. E, svoje gače ti mi dao. Dobro, i kaj se? Hoćeš da i njih pospremio? Pometnik za tu na početak da znam di se. Pa ne, nisam ni ništa, evo ga ovak. Ovo je stavio što je tu, ali? Stavio ga znaš. Ne, ovo ide, ovo su pijame, ide tamo. Pijame idu u visokim. Ovo. Čekaj, ja držim brdo od samo što se mi razleti. A čekaj, nemoj se tako, nemoj žuriti, moram prvo raz... Ja imam brdo samo kad je vulkan na roku. Ostat negdje, tu u ormaru, jer nema gdje staviti. To je postulaj. To ostat pa ćemo joj tamo gdje. Gdje misliš? U ovoj tu, prvi. Ne tu, tamo. Gume. Gume neka je očistila, kaj ne treba gumu vanju izvade, a ovo ćemo neki sada tamo. Posteljina gore ide. Zapravo ova bi se posteljina trebala izvaditi i staviti gore, ona tu ne spada. Evo te onda, nećeš staviti. Pa čekaj, biti onda ide posteljina. Tu i tamo. Tu i tamo. Pa kaj ti onda ide tu? Samo ružnici i majice i tako. A gdje ćeš djeku metnuti? Ne znam, neko ću negdje drugi staviti, neću... Nemam gdje drugi, samo ovu robu moram dolje staviti, spremiti nešto. Zvićemo s ovim dekom, ovim dekom, ne? Nije ćemo Nije ovično. Uzapravljate ću joj vratiti na takvu ovaj.
posložiti na te pravi kolima. Ima tu neki stvari koji su poderani i kada ti te malo očistiš? No, mislim da poderanih među ovima nema. To su većina stvari koji su nošene ili manje nošene, tako da mislim da nema poderanog. Kaj još što ima? Htjela sam ovo. Ajde, naći ću, ajde. Tako je to. Evo, sam da je to. Ovo je posteljina, ovo ide gore, pidžama ne, ovo je majice mogu ići. Pidžama ide tamo. Dobro. Ovo je tu ostane, tako kak je kak sam stavila. To je za sad složeno tako. Dobro. E sad. Još posljedine. Jedna venterica. Ne, nego to.
roba. Kako ti žena? Spavačica. Spavačica. Nema spavačica. Da. Gdje ti bilo? Smetnje u reći ti ruku, što ti ne povlači minu. Što ti zavakumiraš to u reći. Ja, ti kad budeš u bolnici, kad ja tu budu slavati. Evo još jedno gornji gdje ima i tijeli piđara. Može da planjem. Reći taj gradski ljekarni, zapamtit dvije su stavači se uvuka. Dobro. Ja, gdje ću ja to zapamtit, nekim barem što stavane što stavati. E, stavati. Jer kad mi se vrati sin i moja supruga u kompletu moramo pripremiti tortu i... Da. A pita si lijepo. A četiri, dobrodošli. Da vidiš kak će biti. U balon centru riješi nekakve balone. A ovo bi se isto moglo zanimati. Dobro. I ovo isto, naš lopuka imam. Dobro. Čekaj. Ne, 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 treba samo opreti. Pa to nije već. Izvjedila je, ali je dobra, može se još nositi. To je izvjedila, pa to nema što šabra, to je tu. A vrati se trpa. Ne izgledi na sunce. Možemo preko puta biti. Da ćemo staviti na ekranu. Ja to sve to rastavim. Teta ju, lijepa je slika, da. Kaj za on, kudi? Thank you.
rekao ovo. Evo ga ugovora o sliku. Ugovor od ovoga gdje sad radim momentalno još uvijek. Gdje se ih zapravo vodim do 36. projekta. Dobro da smo išli po sremu. Ovo se može baciti, ovo je i prošlo. Pa šta je to, ovo ima manje što može. Imaš može što bude što bude. Ovo je mislim da je malo i... To možeš... Samo će ono slaviti. To je inače bila uniforma od... za njegova tenica. Ono, ovaj gorni djelova više nema. Dvije takve uniforme sam morala imati. Da bi se jedna prala, drugu bi imala. Svi su taj prali, mislim da su to... Bože, to je 50, 52, daj molim te, pa ne nosim taj broj. Kaj vam sreće? U krpe. Vesta, ovo može biti gore viseće. Ne duga biti viseće. Uhu. Ovo je, valjda palo sa vješalice. To je ona vesta što mi je tvoja mama dala. Čekaj, treba, ne, stara. Šta, vuna? Ne, nije to od... Gora se kakav, ali nije od vesta. Vesta je dobro. Dobro, ajmo dalje. Ajmo, ajmo. Nemoj to ostavi sa strane. Odabrao to za cipela, stvarno to ne mogu u smeće ići. Na vidu za strane ili ne? Ne, u smeće ili. U to vidu, da ga odmah je dobro. Nemoj. Ne, nisam vidjela šta u vešti, zato sam ti rekla nemoj. Da vidimo najprije šta je u vešti, pa onda kažem ja šta je. Tepih. Kaj? To će da vrce? Znam. Ne znam kud je to, ili to možda okura. Pa, spremila pa ga mi, pa možda prava pa i ga ja sad. Budemo ga opravi. Neću, ufrkala unutra. Evo, ej. E, tu torbicu daj. I onda ćemo kozmetiku, šta je tvoje, kada je moja i da to lepši je tvoje. Isto gore stavite. Pusti, ne, stipele te ostavi. To je dobro. Ovo se može gore ići. Čudna jagra koja se tako je čudno mluta i ne može to. Evo ja kad si tu zašla, ako mi da nikad nećeš biti gotova s timu. Majko sveta. A te svoje majke nisu napravili. Potkošulja, ovo se može na pranje staviti, isto, ova majica isto na pranje može ići. I ovo je to, eto ga. Ova krpica može biti za pod, za bilo šta. Kaj sa svojim dekama? Kućemo njih. Ove manje deke mogu tu stati. Evo ti. One neće prevaliti ništa. Evo ti je ovo. Ustat.
A ove, ova velika deka žuta, ona mora negdje ići gdje ne može. Ja to ne znam gdje ću staviti, pa... Hoćeš odnijet gore ako je ne koristiš? Pa čak bi mogli. Onda ona nek ide gore. A kaj je ovo? Plaćenje kako te snimu. Čak i meni... Možeš ih na pranje staviti pa meni mogu biti... Poslužit za nešto ovako. Dobro. Neko mi ide gore poslije. Tako. Evo ti ručni. Vreća se vraća unutra. Kudi gdje je bila. Ček da mi malo zapometim da ne stojim na smeću. Ovo kad ide sve na pranju, to će na jedan kup. Evo ga, rješalica ovako. I onda ćemo to poslije kad bude... Ovo mali je složen. Kad to bude sve slobodno. Ovo je u kutu. Ovo se može da u kut. Ovo je u kut. Tako. Tako. E, sad. Ovo sam sve da pranje metnije tu na jednu prku pa ćemo, kad bude mašina slobodna. Čekaj, gdje su lepe u ovoj vreći? Koje vreći? Ova je tu još, nisam. Dobro. Ova je vreća dobra. Slovenje u sveće. Nekakav šal, da. Postupi, ja? Ja. Potkušu na drugih. Potkušu da je nekako potkušu da kratkih, ali kao tunika, potkušu da je još jedna i ovo je kao što ovo možeš, pošto je mutano, staviti tu da se pere. Da, ne. Ovo ću sad vidjeti, sad bi mogla slagati ove. Koje? Što tu stoji donji veš. Dobro, gdje ćeš njega staviti? Evo, tu. Dobro. Eto ga. Ormar je složen ovaj. Dobro. S obzirom na kakav je, dobar je. Ovo čeka pranje. E pa jesam. Šta?
Ja gubim svoje dokumente, posluga. E pa, mislim stvari. A, mislim, da. Sam genijalac. Evo još jedne maramice. Za sad. Tak. Rekli ste ima te spremanjale. Da, da, malo, barem. Evo ga. Ovaj dio počišćen. E da, sad puno neće ormariti sada. Bilo bi to i ljepše sve skupa raspoređeno. Da nije tog nesečnog potresa bilo i da je ovaj crni ormar ostao. Može. Može, dragi moji, mi se vidimo u idućem videu. Pozdrav.